Znači, dovešćemo jednog teroristu po njegovim rečima da vidite ko su teroristi koji su prisutni ovde na protestu, a zajedno su sa vama svih ovih dana i vi zajedno s njima i pijete vodu i jedete hleb. Evo smo tu svi zajedno. Evo, ona je, evo, so, ovo je... Spustite mikrofone, kolege. Molim vas, samo vas molim, nek se vidi sa sve štapom. Evo, dakle, ovako, po Kurtijevim rečima, ponavljam, po Kurtijevim rečima, ovako izgleda terorista koji sedi na severu Kosova, koji se bori za prava srpskog naroda. Želim da vas upoznam, možda vas niko nije upoznao ikad teroristu, pa da vidite ovako izgledaju srpski teroristi. Gospođa Ljiljana Aksjetivić, ja sam bio ironičan kad sam rekao, je ugledan građanin opštine Zvečan, neko ko je živo sa Srbima i sa Albancima i živi u ovoj opštini i pruža usluge kao radnik opštine svim građanima. Svim građanima, bez obzira na nacionalnost. Eto, ovo vam je, samo sekundu, molim vas, ovo vam je primer kako se lažnim vestima stvara slika o zlim, pokvarenim Srbima, kriminalcima i svim ostalima. Zato što je u pitanju običan građanin, jer je važno zbog njene bezbednosti i bezbednosti svih tih ljudi koji su tamo stavili na te liste, se vidi ko su i šta su. Da su i ostali ljudi tu, doveli bi ih da vidite o kome se radi, ali mislim da je Ljiljana najbolji primjer. Hvala.